pokleo da budem njegova drugarica. Ali neće to doživeti. Jel ti rekla to? Da? Tako da Milena je broj jedan. Druga je Keti. Da, eto, pa već znaš, onda nema potrebe da objašnjavam. I broj tri je Gastos. To! To je to. Završila, dobro. Stefan. Stefan Korda. Ti, ti, Stefane. Evo ga ovaj. Uzmi tepsiju. Gle ga ovaj, gle ga ovaj. Gle ga ovaj. Ljubav mora da si džele na moj. Može, Stefane. Udri, slušao. Udri. Udri muju. Ana. Dobro. Te vam zaboravio na šerpu. To je uvek uz mene i kad sam dobar i kad sam loš i ovom prilikom hoću ti izvine za sve što sam ti loš. Dok smo ovde u realitiju, ja ti obećam da se to više nikad neće ponoviti. Na drugom mestu je Terza, a na trećem mestu je ovaj Munjec. Nima šta koja kaže, Muni me neće izdati. I za njih dajem glavu. Dobro. Svi rekao da je Karlić. Sljedeća je Sandra. A? I Karlić. Luka. Omiljena. Možete na prvo mesto, na drugo Luka. Ba ti sigurno, da. Ajde, Sandra. Dobroveče svim gledalcima. Pa dobro, ja bih generalno imala možda pet osoba da izdvojim. Šta je? Njoj njemu kada. Na prvo mesto Aleksandra, drugo mesto Ana Spasojević, treće mesto bi delili Lepi Mića, Luka, ne ti i Milena Kačavenda. Eto. Aneli, bila si slađo. I vidite šta je sueta, dragi gledalci, kad ova ovde, ne znam kako da ga nazovem, moralna gromadetina nije hteo da mi da reč sve do kraja. Pošto je Aneli dao dva puta reč, Aneli mogla si još jednom da ponoviš. 7 sati, je. Šta te boli u koliko je sati? Bože, sačuvaj, Luka. Prvo mesto, šta ti je? Šta zdereš na mene? Sačekaj, sad si me smetno usuma. Naravno, na prvo mesto moja kuma. Aneli Ahmić! Ona je žena, devojka u koju ja imam potpuno poverenje. I ovde, dobro ovde, naravno, svakako. Prošle godine smo se upoznale tako da Aneli će biti moja kuma na venčanju. To sam javno pričala. Toliko imam poverenja u nju da bih bukvalno ubilo. Tako smo radile i napolju. Živele smo zajedno u Napolju, samo sam se s njom viđala i realno... Ja sam pila espresso svaki dan na gospođo, tako moja kuma je jeste, pio šampanjac. Tako, ona je pila espresso, ja šampanjac popodne, ali šta ću, jako i bahato Napolju, samo isključivo. Ovde ste bili tako svi. Da što se tiče moje drugarice Aneli Ahmić, to je zaista dokaz, moram da priznam, to je dokaz da možete naći drugaricu i kumu u realitiju. Drugo mesto za mene, naravno, Milena Kačavenda. Milena je neko koga sam ja upoznala prošle sezone. Nismo se nešto družile na početku, ali negde na kraju, iako je vodila ratove ovde sa ljudima koje ja jako volim i gotivim, ali ona je meni pokazala da ja bukvalno mogu i na polju i u spoljnom svetu, da joj se javim za bilo šta, da joj pričam sve ono što ona možda nekad ne želi da čuje, ali bože moj, to sam ja, to je slađa. Sve što mi kažem, ne ljutim se, tako da i prihvatam njene savete, tako da na drugom mestu Milena Kačavenda. Na trećem mestu Uroš Stanić. Uroš Stanić je neko osoba koja prošle sezone nije sa mnom imao ni jednu svađu, jednu malu na početku. Osoba, jedina osoba, mislim da ja s njim jedino nemam konflikt ovde u... Da, nemam konflikt ovde sa njim, tako da što se tiče treće mesto, Uroš Stanić. Hvala! Bravo, slađice. Bravo, slađice, moja drugarica. Naravno, šta imate vi protiv? Evo, sad će Uroš Stanić.
Ovako, dobroveče svim gledaocima, pozdrav sa, na streamu, svi koji prati i gledaju, da pozdravim moju podršku, moju Lauru, administratorku, Ivanu i sve moje fan grupe, da pozdravim moju najbolju drugaricu Anđelu i mamu, da kažem mami da je volim najviše na svetu, da mi mnogo fali, da je sanjam svaki dan i da ću eto biti hrabar i jak zbog moje mame. Također da pozdravim moju sestru i sve moje zdravstvene radnike, moje kolege, Tiršova klinički centar, naravno COVID bolnica, Batajnica, tako. Pozdrav za moje kolege i za moju struku. E, polako, što se tiče poverenja, ja sam jako osoba lakoverna i naivna koja nekako veruje ljudima i prašta ljudima i nekako prelazi preko svega. Da je prošla sezona, naveo bi Aneli, ali naravno Aneli me izdala, moje poverenje je prokockala i nekako, tako, ali mogu da napomenem da si mi ti izdala i preko, tako, gledalci znaju šta si i kako radila, ali nema vez, nije sad to tema. Prva osa, ja moram da kažem mi da posjetim gledalce kako si mi izdala, kako si mi pominjala oca, kako si me vređala, kako si mi pominjala slobu analitičara. Ja pozdravljam tvoju čerku i pozdravljam je, ja to je čista laž, ti si izdajica, ti si loš prijatelj, ti si pokazao na kraju da će se tako desiti. Ja te ti izdala, nego si ti izdala ti mene, ti si mene prodala, ja sam zbog ove osobe išla u Sarajevo, da izdala. I druge drugarice, tako da vidjet ćete, dragi gledaoci. A potom duge period, 10 mjeseci, vidjet ćemo na kraju ko je koga izdao. I gdje je ko. Ko je lažno drugarice. E, ovako, prva osoba koju ću navesti, navest ću jedno 6 osoba, pa ću se na kraju odlučiti za 3, pošto svi pričali, pričat ću i ja. Naravno, iskopirao se Nijenu Kulić. Ovako, prva osoba je Anđela Đuričić. Nekako, kako sam ušao ovdje, bilo mi je jako loše, jer nisam mogao jednostavno da dođem sebi posle brodoloma kojeg sam imao sa Aneli. Aneli me jako izdala i povredila. Anđela se u tom trenutku naišla i pomogla mi nekako da prevaziđem loše stanje u koje sam upao sam u depresiju, upao sam, evo kako pričaju ljudi, kako mi ne dozvoljavaju da iskažem i nominam, ali ja ovako mogu i mogu sat vremena da pričam. Meni se ne spava, a vama se Boga mi spava. Tako da generalno ovi ljudi od Kačavente, Sandre, Aleksandre Nikolić, Aneli, Slađe Blinde, svi ometaju emisiju i pričaju dok ja nominujem. A dok ste vi pričali, ja sam čutao, ali produkciju samo kažnjavajte. Tako da, eto, Sandra Nikolička, Kačavenda i ti fali Sanjin. Uvedite Sanjin da se Kačavenda smiri. Uvedite, baš me briga, tužio sam vas i ja. Dakle, pozdrav za Srđana Kačavendu, kojeg si pljuvala prošle sezone. Tako je, pozdrav za njega i govorila da te je varo i pominjala neke ljubavnice. Lažna prijateljice, koje nemaš uopšte ni gram dostojanstva u sebi. Eto, prva osoba. A što me vrećaš? Imaćeš priliku Palati Pravde da upoznaš Srđana Shake Hands. Naravno, pozdrav za Srđana Kačavendu, veliki pozdrav. Da, da. Imaćeš i ti kragnicu umjesto latica kao i prošle sezone. Ne, prošle sezone si govorio da ću ti posipati staze laticama, a dobio si kragnu. Da. Tako da samo eto to. Da ti si mi prošle sezone govorila da ćeš mi razbiti zube i da neću imati nogu. Mafijašice koja pretiš. Ne, ja sam ti rekla da treba da promeniš fasete, da imaš krupne, bele zube. Ne, rekla si da ćeš mi razbiti zube, ta si ja niti pretila. Tako da mafijašice, svi dobro znaju ko si, šta si. Srce moj, to je zludare si donio od tome. Naravno, šta fali? Mogu da je tvoje, zeleno, belo, moje plavo, belo. Vidi, ti se piša. Vidi si tebi grudi, tako je. Ovo su mafijaši i loši prijatelji. Zakrpam. Evo, prva osoba. Pozdrav za tvog tatu. Pozdrav za moju mamu. I tatu. Tatu neću pozdraviti, ali ću pozdraviti tvog bivšeg muža Srđana. Možeš, vidite se na sudu. Vidjet ćemo se, naravno. Naravno da hoćemo. Tako je. Nisam, naravno, nijednu. Nisam još, pa ne mogu. Ometaju me, pričaju, ne dozvoljavaju mi da završim i da iskažem svoje mišljenje. Ja ne znam, ukućani, ko vam drama kavez. Evo, prva osoba, nemoj da me ometati, ja ću navesti. Evo, ajde. Evo!
Prva osoba je Anđela. Realno dosadno neće niti da sluša. Tako je, nek me puste da kažem. Ja ne mogu, evo ja ću Milu da nominujem. Ne mogu od Krčevent. Evo, hvala ti, Miče. Evo, Aneli Krčevent. Upao mi kornfleks. Ne dozvoljavaj mi da pričam. Ajde, evo ovako. Anđela je prva osoba od kako sam ušao ovde. Tu je uz mene, pomaže mi, savjetuje me, uliva mi poverenje. Smatram da me nikad ne bi izgleda, da me ne bi prodala kao što ne bi ni ja nju. Nekako ne družimo se non stop i to mnogi komentarišu, ali to je do nekada i okej. Ne treba mnogo da se vezujemo, jer ne želim da pravim greške koje sam pravio prošle sezone sa Aneli. Ona je tu za mene, ja sam tu za nju. Mnoge boli naše prijateljstvo. Naše prijateljstvo se komentariše. Dobro, prijateljstvo, drugarstvo, meni to... Možeš, da. Nekako naše drugarstvo se mnogo više komentariše nego nečije veze. Nekako ja sam se Anđeli par puta... Kultura me hvata kad kažeš prijateljstvo, da, 75. Dobro, drugarstvo, prijateljstvo. Ako možeš reći drugarstvo, ako ne, nemoj ni da me nauči. Znači, nervoza me hvata. Dobro, drugari smo. Da moram svaki dan istvorati ponovno. Dobro, Anđela, drugari smo. Eto, ja sam se Anđeli par puta poverio i smatram da mi nikad neće izdati. Drago mi da sam upoznao. Smatram da imate neka svoje žute minute kad je nervozna i nekako nešto kaže ili uradi što kasnije posle toga bude krivo. Neka se izdere na mene, ali znam da je to, to da ne misli tako i da je to u žaru besa to radi. Tako da Anđela je broj 1. Slađa Blinda je broj 2. Slađa Blinda... Kako ste nekulturni, strašno. Slađa Blinda je broj 2 osoba s kojom se družio i prošle sezone, a i ove. Slađu moja mama jako voli, poštuje i ceni. Nekako, moja mama je konstantno spominjala. Anđu, Slađu jako volim. Poveravao sam se i prošle ove sezone. Tešila me, savjetovala me. Bila je tu uz mene kad niko nije bio, tako da eto, Slađa je broj 2. Stefan Karić, broj 3. Stefanu Kariću se nikad nisam poveravao i nikad mu nisam pričao neke moje tajne, ali nekako deluje mi kao osoba od poverenja. Jako je iskren, stručan, lojalan, objektivan i dobar. Imao sam predrasude o njemu pre ulaska u ovu sezonu zbog natpisa novinara i nekih dešavanja od ranije, ali nekako uverio me je u suprotno, uverio me je da grešim i pokazuje mi neku svoju lepu stranu. Tu me je par puta odbranio, posavjetovao i eto, hvala mu na tome. Četvrta osoba Iva. Iva, moja drugarica, eto, koju upoznao sam i ovde, poznajem moje prijatelje iz plnog sveta. Nekako draga mi je, dobra je prema meni, tako da eto, hvala ti vam na svemu. Anđelu, Anđela, Slađa i Stefan Karić, Iva četvrta. Jeste, Stefan Karić treći, Anđela prva, može Anđela. Evo. Dobar dan svim gledalcima. Ja bih prije svega da se zahvalim ovoj kući na poverenju. Nadam se da je to obostrano ove godine. Sigurno sam tačnije da jeste. I da pozdravim sve ljude koji rade. Znaju oni na koga mislim. Što se tiče poverenja, ja poverenja apsolutno ni u koga nemam u ovoj kući. Nikada se nikome za moja tri učešća, evo sad je treće, nisam poveravala, niti ću. Prosto ja sam neko ko drži sve u sebi. Eventualno tu iskomentarišem ovako neke teme kroz kuću. Sve ono što mislim za neke svoje stvari, pogotovo privatne, nikada ovdje ne bih iznijela. Zato što prosto apsolutno nikome ne vjerujem. Lepi Mića, njega mogu da izvojim kao nekoga sa kim sam se vidjela van. I uvijek smo pili piće. I on je neko ko eventualno zna neke stvari o meni i njemu stvarno vjerujem. Što se tiče drugih ljudi, prosto, kažem ponovo, nemam povjerenje i nikada ga neću imati. Ljudi koji su napolju, moji prijatelji, porodica, oni naravno jedino imaju moje apsolutno povjerenje i to će sigurno tako uvijek i ostati. Postoje ljudi sa kojima ovdje volim da provodim vrijeme i komentarišem ovako nešto, ali ništa više od toga. Što se tiče... Eto, tri osobe koje možemo svi u kući imati poverenju, to sam apsolutno sigura da su to Lepi Mića i Stefan Karić. I na prvom mjestu će ispred njih biti moj čupavac. Hvala svima. Ja gotova. Desi, Urke. E, desi, Urke. Tako govori o sebi. E, da li ima još neko pre mene ko još nije izneo svoje mišlje? Kako? Soni, može, izvini. Može, Soni.
Evo nije i Stanić isto, a ne jeste. Nije niko slušao. A na Čupavca je mislila na njega? Na Snupija. Anđela, samo sekund, mislila si na svog... Dobro, da, na Snupija je mislila. Ajde, može. Hvala, Anđela. Pozdrav svima. Svakako zahtevna tema, jer svi imamo prijatelje napolju dugogodišnje, tako da malo smo skeptični za nova prijateljstva, pogotovo u eliti. To je neko moje mišljenje. Ja sam najboljeg prijatelja našao u Najdu, jer ima taj neki bro kodeks, ima ulični bon ton, što se meni jako sviđa. Na drugom mjestu ću staviti Ćubu. On je, kako se zove, osoba i tekako od poverenja. Samo su ga ubedili u neku stvar da treba da izađe iz grupe, da nešto sam pokuša. To nema nikakve veze sa poverenjem. Ja njemu i dalje verujem i to je neka naša šumadijska veza. Treću osobu nemam, ali mogu da navedem Branku, ne ironično, jer to je to. Imao još ja. Evo, ja ću budem kratak. Ja za sebe mogu da kažem da poverenje svoje isključivo dajem i uvažavam za najuže člana porodice svoje. Što se tiče nekog onog dubokog poverenja, tako verovatno i vi. A sad na osnovu ovoga ovde mogu da kažem neki utisak koji sam stekao za ljude o kojima mislim dobro i imam lepo mišljenje, pa ujedno i shodno tome bi mogao da im se poverim. U svakom slučaju neću da ih stavljam po mestima jer mislim da je to nezaslužno uopšte reći, jer ako verujem Mići podjednako kao i Stefanu, onda je sasvim nebitno da li je neko na prvom, da li je na drugom. Ja ću navesti osobe sa kojima provodim vreme i siguran sam da stvari koje bi rekao ne bi iznele za sto, da ih zamolim za sada, sam za njih siguran, to je Mića, Ena, Stefan, Karić, Raško. To su te četiri osobe za koje mislim, pored toga, isto smatram da kada bi se poverio, sad ne znam zašto, shodno čemu, Mateji i Bakiju da iz nekog možda eto privatnog razloga Ivanu ne bi rekli. Sad u zavisnosti šta je to. Toliko od mene, hvala vam na sastanku i prijatno.